Nikako prstao se ne zolakla ovdje, jer nije okrećalo podle. Nije okrećalo prstao. Ja gledam ovih, ja nisam sve, ja nosim ovih, ovih svake nosim, a ovih nosim ovih. Varta, ja to ništa, meni mama vidi, aj tata, ona sad pa ovo. Može ja malo, može jedno. To je žena. Ajde pa žena. Da nauči. Ja sam želim tiče, želim takav radi. Onda se Gali! O tomu isti dobro. Malo to. čiste, nema čiste ništa. Malo i ustrani, ej, tako na danu, ovo što imam tu, ja sam nekada. Ovo malo. Podvuje je kućivan tu. Nema, zašto dođe? 20. Pomijeći, to će gore. Uzbuje i krepo. Evo ti Miloš iz Gale.
se šalka. Ovo je dan, ne vide. Takvi su to cilje. Pa lopućam da je ošim. Ja. Mora to ozbiljnije. Mora to ozbiljnije. To danas moraju meći, tu trojicu imaju, drži trening. Znači mlađi. Boško, ali ne znam čiji još. Ajde, pravo u njega, pravo u njega. Evo. Pazi, on je na zemlji ležao, jebi. Ako je nije namjerno povuklo, je sad to ništa igra, gdje će to ti? Da, opet znam, ono je ne da se zves. Što radi? Zbuna. Ne, ja dao pet. On da se zves. Zves. Da, niko tu nema. To ne mogu gledati, niko ne ostane 16 dvojica. To je uvijek bio cilj. Ja ću sudi ili pol. Sve polijegovi jutros. Većina, nisu svi, ali znamo da je većina. Droga, hamsteren. Luka, Gale, On dolazi rusko. Zoni, mali, ti, mladi, ideja. Dobro, to je normalno sad. Evo je. Bravo! Ovo je galeta. Baš lepo. Gale, to treba otjerati. Baš Njega i Slavka i ja dočeram. Galeta, samo treba u kamion i Sad je on protiv Gatom na gol. kukom u krampu. A, lupa, kopac. Kad je malo kiza i ova dva zurna. Tata, treba ga na kraju vidjeti od ceo plan. Kaže, mali kiza. Dobro, slažem se za Slavka i za Gale, tamo što ću? Dobar je Gato. Najbolji. Nešto se pogledao za ovo. Ovo će otvore. Jer nije igra svako. Neki dresi pera. Dresi je dvoje knjiga ih je na rondi špijerci i umovni skupno.
svaki uvijek bio. Onda se je bio taki. A Paša to samo. Evo ga! Bravo, odlično. Ti kako Ugo? Pa idi Ugo, drago. Pokraši Ugo, ako ne, sad imaš otvoreno. Pa nije, to se ide, nema to. Otvoreno tu. To se ide, šta tu? Samo ima pekone, a? Baš imate semafor u državi. Ovo primjer, ja. Da. Ovako ni Vojvodina nema sem. Ovi drugi, danas svi igraju. Urutno se ovo je puni kafići. S kim Kozare igre? Ne, pojma, sad ćemo vidjeti, vjerujem da ne znam. Rusko pređođe. U Ruskom igraju, ja. Evo pola, puni kafići, čekao sam početi. Kozara igra u crni, pa da. Vamo Rusko i ovi. Rusko vodi 1-0. Vodi 1-0. 14. mjesec vodi Rusko, Terhin dao gol. U 5. minutu. Nije osjećan. U 5. minutu. Idemo prema Đorđeo, pa 2 kuće onda. Oho, ode ovaj. Ode ovaj. Evo, Luka igra, odmah. Sad gledaš. Onda igra, onda nam dolazi Rusko. Ajde, nemoj da slušimo svi, da mora nešto biti stavak ćemo. Nema, ajde! Bravo. Nema, tu je tamo da krije. Ajde sreći. Eno ušao kje. Eno vidi. Vodi ga tamo pa ga zatvoriti. Ja ga predstavim srednju onu džobu. Dobro, pomozi je Dalo. Vidite, ejde. Kreni, Luka, kreni! Ajde, sam se. Nije lako.
se vrati, kad si krenuo da je vratio se. Tako, odmah. Evo, ajde, vidite. Ovo je još jednostavno ovo to je najjednostavnije. Krenu lepo za oko ili igraš. Dajmo odmah sad. Lijepo. Ovo bar pola sata bude agresivno, čvršći na lopti. Tu ideš nekako gledat. Druga! Onda zavodi. Dobro. Nije lopta to. Dobro, zapko. Nije ništa, ajde šta. To nema ni u cirkus. Ima. Kje ruše? Evo ga! Dođi, Čuki! Ajde, Čuka! Dođi, Čuka! Što tamo, a djeci ga nisu palaci. Čeraj, daj mu dres jedan! Tako kad se on vrati. Mu da neku kopačku da igra. Kod babića, pre sat i pol vremena, dva. Kad je boli, ja išao i boli, sjedim čuču i zovu mu vanu. Aj sjed malo sa mnom i kaže, ja sjedi una kjer, pizde! Ja nije ga ujeo neka parni zaparu. I došao me priče, ja kažem, gdje je kjer? Gdje je oča kjer? Kaže, ošao tamo prema perama, dresiran. Ali i šta sad? Ja kažem daj, rekao da vodimo kjera kod veterinara čoveč. Jel živ kjer? Ima pravo. Da, nisu. Ko? Ne znam čim je to. Povrati. Bravo! Majka nastavio, joj, prosto je rekao. Ovo je veselo, ja ne činio gol. Nagradni beton dobio igrač sa brojem 2. Samo da je Kako ovo nije ušlo, a? Kako pa, da. Ne znam, Žaki iskoda je sin. Ojoj, dobro je slonio bio. Samo da... Daj, tako. Da može brže da... Kaj sam, daj. Evo.
golman igrati. Lagana Pepi. Nije toliko vrući. I ovaj Perlis će odmah iskusi. To je jedino ako se ne veri, oba ona ekipa što si igrala ovdje bolje od njih, Mojca i onaj Vlajko. Meni se uopšte ne sviđa. Ja sam gledao ovdje 1-0 je bilo, znao nije, ništa. Dobro, ali i mi smo bili bolji nek protiv onih. Nije nešto da kažem da je znaš, pa već pogoda ima 10 više. Rekao, to je ekipa, sad ne znam kako. Ili. Nije da čepaš da, ja? Na 50, 100 ti je puno. Ali 50 teško, a? Živ, da. Vidimo se, ne daj se. O, ne si rođeo. Dušane! Gdje si Dušane? Ste u redu? Evo vidiš. Učitište Rusom za jedan mjesec. Nije ovo škola. Kakva škola? Imamo Petru Zarukovu. A, ovo je to, Vero majka. Nema ljudi, Pero, a? Nema, kao imaš svakta i hoćeš ono. Hvala, evo, zadnji to sam kola smo loše igrali i... Da, i onda ljudi. I ovako je bilo. Bilo sam 60-10. Znamo ništa, to je svi sin. A? Sve. Vidi kuca opet! Opet stoji sa golom. A još Svi sveti, svi. Gledali smo kod Juge, bilo nas je Geše i svega, svoje Mirine, tvoje Jugine, već 6 ljudi, ove Radanini. A i Jugo je tu, a? Aha. Jede se, pošteno je.
Vidiš šta radi taki. Vidiš šta radi. Daj ga na telefon. Ovo je mi četvorca u ovom stoje. Ne, ide ovo. Mi četvorca u ovom stoje. Žile je tamburac. Znam. Drugo, da. Dok su onaj zvao tambur, onaj crni. Rod. Da, Rod. Ja tu pomoća. 18 godina. Čime se ta djeca rano sni? Išao je kodi, zvezdi, nadao se do ovoga. Ovo je bilo. Ti, dragi, posvedaj. Ti sam traži, igraj drago jednostavno je Boga, ti šta izvučeš, tražiš komplikatno. Znamo on ta ruka je igra. Igra jednostavno. Ne. Ovoga, on džoki. Nema, a? Nije džoki, nije. Interesje, ne. Selaca, dvojice Selaca, jedan napućani. Vapi Samo ne igra. Taj mali deveti Zorić. Tako je, domaći dvojice. Sad treba povuka i Abu Idolić. A naši, je li? Ima klupi na njih. Ima, kada se oko vidim. Čoši, drugi, Mladović, mali. Mladović, koji je na klupa negdje? Nije Radulaški. Pa ne znam da je klupa, nije. Obana, nije. Ne znam nešto bitka, no, znam. Ovaj, nosi tiče. To je to što je. Ode, bravo! Bravo, Drago. Pusti gale, vidu lišta. O nije, bot, pa idi. Onaj trču. Moje trči za njega, bot, to je On je povlači se nazad. jebate. Evo, bravo, Tesla. Markovica, vode! Bravo! Evo je Drago.
to se povati pa. Ko je Luka? Bravo. Sad će on dobiti karton. Polako, Luka. Evo. Za njih! Lijepi će ga preuzeti. Ovdje. Šta je iskustvo? Stavi ti se što zemlju. Pa znaš što zemlju dodati dobro. Moj Luk. Dobro je, Luški, dobro je. Ne prozivaj djec. A ne, uvijek je na najviše. Bolje ne Još će osim ne početi. Da, mogu. Govori. No, ide. Kako sam sad sve ne. Svi oni, da. Moram da čekuješ. Nemaju sad. Kako treniraju ne bilo ovako da je To je sve. ti naš 45 muka su 50 skoro. Babio svi. Ode Drago! Jebi ga sada jebi. Stigni Drago! Boraca! Stići, stani na njega. Bravo! On se prepološio. Neći iz upada uletiš, a ne rukama. Dobro, bitno da je ušli. Znači, bakić ste ti. Tata, motaj kavno dešu. Svi će ovdje... To sitno piše. Ne tiš kolače, sve to sitno. Pre bilo krupnije. Je li bilo, ono? Krupnije je bilo, mogu skočiti. Nije čal tako da radiš. Pa sitno, brate, mogu gledati. Ne nestalo struje, sinoć, bilo sad da dođe. Ko je ono? Tata, ajde vi malo Sve ima, kompleti smo, brati. Samo ti imamo više kila. Imao dosta. Od dost kaže. Imamo sve čak i više. Čak i više. Nemamo sve, nemamo vladu. Joj, sad je odmerenje. Sad si vidim koji je koliko postavio. Vidiš drago, vladi se ne. Što si u sredini pa nećeš i gore i dolje, da se malo i opustiš i malo sve. Ovo sve to stoji, ali opet može baš Brza hrana, svi tuku sendviče neke, niko se ne radi zdravo. To se piše što lanci. To su džavi, brate. Ajde, ponesi Luka, evo je ti! To! Ma uzmi u kvotu. Istinu je. Ja, ma Luka! Dobro, ovdje Skoro samo se krene na krug. Ode! Liga površin, ne može. Zadnji deset. Svaka utakmica rizična. Bravo za aut, bravo za aut. Svaka utakmica žuti. Evo, rizični ovo.
Evo uzaj ga. Za konjski nok. Samo da je podno. Aj ne može li je to prođe da ga jedu ja. Bravo, ovamo. Vidite, djetku. Jovan. Jedan. Ima puno žutije. Znači, druga. Pozdrav vodi jednu. Daj, pusti ženu što zajeva. Ali Jovanke, šta ti to dozvoliš? Deđini, drugi put. Jel samo? Ajde, ljubi, čao. A, to je proma istrkala se s Dijanom pa zapravo. Ja, dobro. Kikinda, pisa. A to kad sam bila mala, to prije 5 godina, 7. Alo. Nisam vidjela. Ti kažeš ima pojad, ima. To tata postavio sigurno, ne ja. Tata postavlja moje plan slike iz 2010. To
zato samo imate slike od pre 10 godina, pa to predstavlja. Poslije krvo Prvi trenika, sam ne? upotrebila. Idemo! Idemo! Ja ne pamtim se žena, pa možda tako je bila mala, sad nisam prvo. Svi imala mi. No vesero, ako Da, uđete, to ne? ne. Ako uđete nesro, koje? Nemo velika čovjek. Na dan. Vidiš, sad krenu. Odi Real Bando. Da, zlo. Tako je, može tako, da. Ti čo? Jesam ja tamo? Jesam ja tamo? Gdje? Jesam. Znaš, mama, vidio sam tamo. Ne znaš što, to je meni kako stalo, ja kad sam bila mala, mi kad odemo na plažu, on meni dođe i kaže mi, idi vidi, ja sam tamo, ja stvarno odem da vidim. Ja vidim tvoj nogu. Odemo i nemam greške noga, sada skinu se. Jebe, kako se provoditi. Kecali žuti sad. Šta se tu završi svijet? Jer bi ga uđe, Kovačić ne može bavati. Dobar. Evo sad ti. Evo je, evo je, evo je. Evo ga, Sporo, odmah kad je ovaj put loptu. kažem, nisam nijački imao se dao tako. Ja sam mislio da su plave po sebi. O, dobro, jesu da su pravo. Pa čekaj, šta će ono da Su pravo, da, pa da, to je problem, jesu. Svi čekaju šta će onaj da uradi, znaš, kako je. Evo vidiš, sad svi stoji i čekaju. Daj drugu jebe me, majku Bože. Hvala, pinda, što se mora uzeti. Ajmo dalje, bravo, bravo. Vidi da, vidi da. Evo ovdje. Ajde. Znači, ovaj dribla. Ajde. Ojej, Bravo. Štero. Za malo Za malo. malo. Tako je, treba goma
Ajde, ajde! Hej! Ovo je 16 uvija, bre! Počet sviđaš, pa je prvi put je bilo vaš 16 bok te! Crveni karton! Crveni, bre! Crveni! Ajmo na polje. Ovo je prvi put kad je branio ovaj... Svi na Ovo je prvi put, Buba bio još dalje. A jeste bio, ali nije mu treba da crveni, ne kažem šta je. I ovako nemaju... On je dao pravilno, ne mogu ja reći. Špic sad ide nagoj, jel? Ali nije mu trebao. Ako nemoj rezervnu golnu, na špic ide nagoj. Ajde će daš. Ajde naš Kina, svakako nema. Evo, 4, ja. Ovo je prvi put kad je branio napolju. Evo gledamo van, žuti kato. Svoje dace iza, ej. Mora ići da drugi dobro. Samo ne znam ko će neći, Branče ti igra. Branče, ovo je igra. Sad dogovara ko će Branče, ko će biti. Ajde, bre, izlazi napolje. A jeste, popravili, ne kažem ja ništa. Što kaže Pero 2 put je. I prvi put i više bio napad, da, sam je svirao. On svirao drugi put. Samo ne čudi linijski, da nije linijski vidio. Ako ovaj ne vidi, stvarno se ne vidi, stvarno se ne vidi. Ovo kako šta on bolje vidio. Boban je bio si prvi put napolje, ne? Bilo si jučer nismo mogli stići po ovoj liniji. Zeli su svjesni. Razredi su mnogo. Ajde, Gale, potreb, šta u gol! Ovo ne tražiš ni jedan. Da igra, malo življe bude, ne. Dalje, pa da ti bude loptu.
Joj, pa vraći ovamo. O, ja nisam vidio. Evo je bala. Ode ga! Bravo! Aj, boli. Mirina, ti znaš da je ovdje i lijepo. Hvala, liste, Bog ti nije. Te stvarđeva, kompjuter šta. Ovo nije bilo. Da, ovdje neki pridruži su Bože, ti se pogleda. Kako ne mogu on sve? Ja mu dao crvenu. Nije to drago što ovaj. Što igra? To je još gore. Zato se nije igra u gorska. Ovo je gol, ti ne? Da. Bravo, ostao. 3-0. Mislim da i sad pisu odmah niko to vidi. I tu kad vam pređu ovo. Dobro. Koji su bio Perisona? Idi do kraja. Ajde napad, idi do kraja svi. Sredina gdje je? Bravo.
Vlada jebote sa ovim drugom. Ali nisam vidio onaj deta. Ovo je tako što je dobro. Ajde. Ne idi daleko od njih. Na galu. Dalje. Naš. Loš. Mislim, okej, dole, 2 gola, da ne stopim. Znaš što ide dekana, kako ima loptu, sve. Na kretu sa 0. Ajde! Da li je moguće? Ovo je nevjerovatno. Malo. Evo vidiš, sad mora, ne može. Ček, korner, kako korner? Možda došao u bolje. Jo, nisam vidio. Kako imi se s Bogom tu gospodin? Ne naš pojmi. Ma, meni ne znam. Gotovo nema nijednog glava. Kako ona lodnika bila? Ima možda treba se uvijek. Kako? Dobar centar. I što ti dječari? Ti volio sad da imaš tako trener kod igrača? Ma jo, pa da. Nisam mi sa Kozare odakle. A, bio si ti juče s Kozare pa si drhto. Mi deca Samo si čekao da idemo kući. Ede mi, deca s Kozare. Bio sam se u Peri. Od Kozarije tamo. Ali on prije kad sam ja ušuva, to bilo je sve. Svaka žila na tijelu. Mađe? Svaki ću jezor. Svaki ću jezor. Jeli smo najbolji burek u Bosni, u Mrkonjić grad. Pekara ima. Mi s tim ćemo. Ujutru burek, preko dana ćeva. Za večer i večer. Mi stigli tamo kad sam stukao, onih 10 komada nisam ih osam. I sad ja gledam, ajde ti se počeo. Da ja vidim malo kakva je situacija na terenu.
Pusti. Igra. Hrvaca. Bravo, Boban. Eto, jesi vidio onaj snimak kad igraju Bosna Portugal, na 4-0, 5 minuta kaže ovaj, ajde sad 4-3, zabijamo i sad su naši. Sad su naši. Bolje ovaj tamo braj, ne pošto nije. No. Bravo, Gale. Evo, lijepo si. Tri ovo što nema, ja. Strale, Jovan i Lazar. Još. Čukar Đorđević ispis. Tako, prvi jedan drago. Ne znam, pošto mi se. Bravo, ajde Gale. Evo, Bravo, Boban. evo nam i goluba, mislim jedno. Bolje ovaj golman bravi mi od onog prvog. Da nije platio kartu. Nemoj, on desno. Oni imaju dozvolu za prelaz. Ne, oni imaju sezon. Pet se njega. Ovo isti tako se da mi kaže. Se to mislite da hodeš ti, znači. Vidim onda, koji je isti kaže. Ovo je nevjerovatno. Gledaj, neko ko nije ispuste čovjeka. Ali drugi... A glupo sudja, golova nek šuti, ajde, šta je to? Sad ti kažem, nije bilo. Kako je to ovako je bilo? Evo ti njima objavite za mene. To je sad drugo, pravila igre, pa Nije. sve dobro uradite, ja ti da to. Nešto će da vidim da se vide minutu pa ću Ste vi sigurno, ostaje.
Ajde, Gale. Neće na Gale. Bravo, si. Tako je, vrati neko ne izađe. Daj neki nove strane. Malo ne izgleda. Daj je sedja karton. Nemoj. Dobro, nemoj da. Ne, pa čučio sam ovdje kad dao, šta? Pa to mi kako? Bravo, čok si. Bravo, Pemir! Ima tu kome, ovo je bolje od tebe. Ovo je bolje brani nego ovaj Ovaj žena je kigaju, ova djeca naša. kila. Kao da si na trening i utakmice. Morali smo. Kao da si na trening došli. Tu zemlja je podijel, ti daš 5 komada. Prošle godine su oni isto celo igrali. Nemaš odmah dati. Da, prošle godine Ovo ti ćeš i oviš profesionalnici. Na Galić. Bitno da je Gale rekao na intervju, kaže, mora to malo jako poraziti. Ma ono kad je bilo još prošle godine. Su dolazili, oni Marka zvaka. Evo Đora. Ne. Ajde, Zajmaj, daj malo u nas, ne smigli, ovdje!
I gale ne mogu Četvorica, Bog, gledaj, lijevi naš, gledaj, od njihove trojice, gledaj. Trči za kraja. Znao što ću sve odraditi. A ovaj mora stati. Neću se dignuti. Ovo? Burazir, ti spjela, kako spjela? Umjesto da loptu baci nazad, nije ovaj dođe. Loptu ideš u tamo 20 metara. Ali ovaj naš isto ne zna. Samo okrenut, sada je Leo istrčio, Potreba i bio, ali neće. Tako radi, sad nekog baci. Nisam sam, ne, gotovo, sada. Samo malo da bude između. Evo vidimo. Idu mlade, neka počne da rade. Mlade kosi travu, ali ne kosi ni sej. Mora onog srca. Jovančić. Bravo. Bravo. Peta kladionica, je voda, Srbiji je biš. 3 vode ne bilo. Ja mi tvoj više. Kako si je dao, tako si je dobio. Gale, kako si je dao, tako si je dobio. Vidi ga mali, a? Kuraz! Ajmo sad! Na Galića, bre. Na Galića. Kad budeš
budeš imao pravo, ideš na beka. Na beka ideš kad budeš imao pravo. Skidaj se, možeš, ajde. Kad se čovjek ne boji. Ide na loptu. Ovo se prepoku govora. Dobra. Dobra. Boki je. Ajde. Jo. Bravo, Evo, bacaj, nemoj. Nemoj. Moj gar. Evo Đuka ovo. Jaka, Đuka. Aj sad! Odmah vadam. Još sad izgleda. Ajmo. Ajde, daš, ne znam. Luka, Lija, Nemanja. Budala je, jesi budala je. Nije ko ti daš tvoj. Jaki šti mazgo je. Jesi smio. Čekam tamo, zašto da je rekao je 15 minuta ništa. Mali je X u bojku. Kažeš, ovo sad ne treba karta, na? Ja bi dao crveni. Pa ne znam oči pa. Lilavi, ja, Petra. Tamo gonio sa konekcijom pade. Ajde, branite. On uopšte ne gleda kad dođe. On uopšte ne gleda. Ovaj što tebi? Ovaj preuzeo rukavu. Neviđeni talent. On nije bio to, ne može. Da, njihov golman man of the match. On ne uveća nazad. Ajde, Gale! Igrač utakmice golman. Ja te kažem, ja si bojim. Ja kažem. Maj Bog, počeo se dere.
moram da služi. Gale, gale. Najlakše da se baci. Zamaneš, on padne i onda. Tamo crni. Treba da ne, tamo sam posao. Jevu ga stići. Jedino vlage nikad. Eno, gubi. Kuraj! Baci! Priđi mu neko! Evo, nisi preko. Ne, niko da mu prije. Eto vidimo malo. Da, čekaj, ti majiš ovaj vrtići. Branci. Crnje Kozara 3-1, Lajkovac u Moljica 0-1. Karlovac Polet 1-1, Bomin Berlaz 0-3, Begej Rusin 0-2, Selo 3-1. Evo Terzin prošlo. A Kozara? Kozara gubi 4-1. Nisam dobro Đuka ovaj treći, najstariji. On sve je nema, one propušta. Aj sad! Hoć go, Benju! Bravo! Bravo, Pene. Čvršćeno, Ajde, hoće sad. Offside. Igra, odmah, dodaj mi tu, Bobo Jemić. Sam, ajmo, brane. Ne može tako, brane. Ne može tako sam. Daj mi desno ti da prođe. Ovo je Gađo! Bravo! Sad možemo biti jedno. Sve kako treba da ih svidje. Mislim, izgubili smo, nema veze, ali igrali su dobro. Sviraj kraj su, daj vidim. Ladno pije. Nemoj, Idem kući, ladno pije. ti eto. Tako ga pije, tako spiti eto. On je sam ne Ostalo doći ja bom piti sad. Bude plaću taj su. Sve niko drugo.
Kaže Drago ujde pivo, on da pare, ono gaća pusto, on već tvorio. Riječo, znaš šta mi skočila, kaže, jedeš ti 8 godina, kaže, osnovne škole, 4 godine srednje, 4 godine fakulteta, pa ne znaš pivo u paljačem novcu. Pa da, trepacu. Ja ga ne znam ni dan, evo ga je. Pusti sudija, nemoj ti. Pusti ga, nek da jedan dim. A počas, on nije njegova naš brana. Ja nisam i siguran da je bio. Pa izgleda izgleda. Ja nisam sumljivo je bio. Mada bolje on vidio nego je bio. Pa ne znam, daj, zrači. Odmah. Aj, bravo. Ajde, to! Nisam znao koji je visok. Ja bio leva teza. Pa čače mu odešla, a čeče mu je leva. Pusti ga offside, Derane. Ja, Mustići sad ga uško, može da ih ne gleda, nek samo jedan kad govori, ja čičem. Poglasno, sam ovo da ne spoznaje. Dobro si nije od zaobaviš me. Ne moram da gledam. Samo da progovori, ja čičem, kad mi ne gledam. Blato. Dobri, ovaj kejeca, ovaj drugi panče. Nade Borenović je usta. Nije nada tu. Ali ono sporozno, nije pa spod, pa s njih 28 petku u jednu maču. Jedan drugi jednu maču. Ovaj će nemoj bati, nemoj. Ovaj drugi je da pusti njega, ovaj će nemoj. Evo je. Bravo, bravo. Bravo! Galeba. Samo znak. Ne može više, nema isto. Mogu mi se Mogu bi izaći. Ne mogu. 40. Ko? Kakav je to bio? Kao Marcel. Ođa, ajmo Borda. Nemoj ostalo. Ma evo sad čekaj, evo 88. 4 ovo. Vodi. Ajde. Evo desno. Desno. Ajde! Desno, Borča, tamo čeka, samo da bi se šljuti do desne. Tata, pita mama li dao galebu. Pita mama li dao galebu. Evo ovdje. Slikaš. Traži brane ovo, brane. Traži brane ovo. Gali. Javi se. Mirjana, oni idu u Novom Sadu, njemu puku krampon. A dao gol u prvom polovremenu, bilo 1-1 na polovremenu. Mi se napalili dok se vodili da pobedi. Drugo, polovremenu 6-1. Sam brane, sam. Tako. Aj, ej, jebe. Sa galom! Tako, brane. Bravo. Ajde.
Aj, sudija, odsviraj. Koliko? 2 minuta. Maj. Sta. Ja sam bio napad, ti bio prvi put napad. On nije ni svirao prvi put, on je svirao za drugi.